Радоїця. І ж двоїця. Йок, я сам. Ево, я чову маню, а ево, ви зі послужите. Узмите ове веч. Сладко. Ajde, nemoj da ste loše volje. Šta je ovo, svi poživčanili nešto? Svi bi samo da se ljute i da se svađaju. Možeš naći razloga sto. Nekima smetaju babe, nekima smetaju dede, nama starima smetaju ovi mlađi što ne slušaju. A znaš ko mene najviše nervira? Najviše me nerviraju ovi uvlakači. Ovi što sve odobravaju, sve im potaman, šta god kažeš, on kaže tako je. Ovo, dobro. Zlatno doba, zlatno doba. Pa i mene počeli da hvale. Kaže, svaka čast Radoice, svaka ti je na mestu. U pravu si Radoice. Ja, mato čovjek u pravu. Da ja mogu biti prav. Kad viš da sam se iskrivio, ko deveti paragraf. I znaš šta piše u devetom paragrafu? Ne znaš. Stvarno ne znaš šta piše. Ovo i bolje da ne znaš.